zabrinut zbog svih večerašnjih događaja i moja jedina poruka je, a mislim da to ljudi u Makedoniji dobro znaju, da dolazi od njihovog iskrenog prijatelja, da ih zamolim da sve probleme i nesuglasice rešavaju na miran način, da ako imam bilo kakvo pravo samo da kažem da je smirivanje situacije sasvim sigurno u najvećem interesu i Makedonije i njenih građana, a sve druge stvari i svi drugi problemi za pregovaračkim stolom na miran način u mirnoj atmosferi mogu da se rešavaju. Ovo više i nije samo makedonski problem, već postoje problem svih nas koji ovde živimo i bolje je da odmah zaustavimo sve probleme, da obezbedimo mir i stabilnost za našu decu i zato molim sve u Makedoniji i one koji su mi i poznanici, neki prijatelji, ali i one koje ne poznajem, da samo razumeju ovu poruku kao dobronamernu i da učine sve da ponovo zavladaju mir i sigurnost za sve građane Makedonije, a u Srbiji ćete uvek imati iskrenog i odanog prijatelja.